ekipa portala Srbija danas je došla u Kruševac i mi smo imali želju da upoznamo kruševačkog dona. Za početak nam se predstavi. Ivan Mitović Biza, don Kruševca, najpoznatiji lik na Balkanu, naravno, i MMA borac, učesnik realitija parovi 6. i 7. sezone, učesnik sada biću zadruge i trenutno najpoznatiji youtuber, bacio sam baku prasta u vodu. Znači, kada ulaziš u zadrugu, tačno? Da li imaš datum? Do kraja oktobra sam u zadruzi 4. Dobro. Da li možda nam kažeš, ti znaš, to se prenosilo u medijima, da je Kristijan dobio ogromnu ponudu u smislu, u novčanom smislu. Da li si ti dobio bar upola koliko je on? Samo da stavim na profil letenje, da ova deca su, znači, po 200 me zovu dnevno, to je nevjerojatno. Ja hoću da budem fair prema njima, ali stvarno... jeste, to je to, oni me pitaju i noćni budi. Dakle, da li je tvoja ponuda koju si dobio od Pink televizije, da li može da se da kaže da je bar upola dobra kao što je Kristijanova? Pa, dobra je za mene, mislim, konkretno Kristijan je pretendent zadruge i trenutno svi gledaju zadrugu zbog njega, jer on je bio već na farmi i pokazuje već dosta kvaliteta, a sada, trenutno, koliko vidim, svi gledaju farmu konkretno zbog Kristijana i ostali. Tomoviću sam rekao da ću da ga bijem čim uđem, Đedoviću da je šamaram, to svi znaju. Tomoviće, znači, ja sam upisao njegovom profilu, Instagram profilu Vladeltija, da ću da ga bijem, on me na kraju blokirao zato što više nije mogao da se svađa sa mnom i onom Radeta Lazića koji je bio na profilu, koji je nešto snimao za Kristijana i mene. Njemu sam se najebao, mislim, u bukvalu reči, milosne majke. Sad, to možda zvuči tako, ali to stoji, znači, tvrdim da ako bude ušao u zadrugu, a ja budem tamo, bit ću ga kao konja. Što se tiče Rade Lazića, a i naravno Tomovića. Sve obrle, jesu se tetovirane? Tetovaža. Stvarno? Da, tetovaža. I oni me baš zbog toga prate. I neće da me gledaju ni jednom klipu na YouTube-u ako nema tetoviranih obrva i cigare, naravno. Da, jeste, i cigareta. Da, primetili smo. I to je moj zaštitni znak. Uvek. Traže. Kaže, nema cigaru, falš klip, neće gledamo. Dobro. Mene zanima, sad vraćamo se, zanima me zašto ti svakog prozivaš da se bije sa tom? Znači Tomović, Rade Lazić, Kristijan, da li ti preko njih želiš da sad uđeš u zadrugu ili smatraš, koji je razlog zašto ti hoćeš da se biješ sa njim? Hoću da mu pokažem da sam jači od njega, Tomoviću. Ali zašto? Pa zato sam jači od njega. Samo zato. Vi nemate konkretan neki sukob, sad da ste se svađali, pa kao... Ne, nismo se svađali, rekao sam mu da ću da ga bijem čim bude ušao, on još nije bio ni ušao i onda me blokirala stoka, razumeš, tamo na profilu Vladeltije. Blokirao nije, mogo da izađe na kraj sa mnom na raspravku, kao on je taj, pliva po moru, po baru, ono, kao on ima, ja mu kažem, slušaj, bit ću te kao konja, znači, čim budeš ušao, i on na kraju mora me blokira, znači. Onda isto Rade Lazić, ovaj, taj šminker iz Beča, taj košar, snimio nešto tamo za Kristijana, pa ubacao mene, gde mi je vređao nešto, i ja sam njemu rekao da ću da ga bijem, znači kao konja, znači mi bude paročistač, mislim, bukvalno spremačica, kafe kuvarica u zadruzi, i to stojim iza toga, iza svojih reči, evo i stojim, sve što kažem, to stoji, ako uđe Rade Lazić, bit će mi kućna pomoćnica, znači ima da mi pegla, čisti, briše, pere, čarape i to. Da li ti shvataš sad samim tim što si rekao, ako uđe Rade Lazić, da ti ako uđeš, oni će sigurno dati rad, znači ti njemu u stvari ubacuješ novac u džep? Pa ja ne želim da mu bacim njemu, Šamari će sigurno dobije. A novac, ako mu daju zadruga, ja mu neću dati sigurno, ali Šamare ću mu dati. Rade tu Laziću iz Beča. On je u stvari iz Valjeva, da znate. On je iz Valjeva, poreklom, živi u Beču tamo. Dužan je grne pare, duguje Bogu i narodu. Ljudi su mi rekli, znači ne zna gde će od dugova, znači spavaju neki iznajmljeni stanovi, po pet njih spavaju. Taj Rade Lazić, taj košar, ta pička, homos, peder. Mislim da ne uredim sad gej populaciju, jer ne mogu da uredim gej populaciju. Ipak se to priznato sad kod nas i prošlo je gej parada, znači ne vređam pedere, ali samo se odnosi na jednog čoveka, a to je Rade Lazić. Gej populacija, svaka čast. Da li ti dokaz da je bio samo štat? Imamo dokaza, sad te dokaze ne mogu tu, to ću iznati u zadruzi naravno i reći ću njemu lice. Hajde da se vratimo na Vladimira Tomovića. Ti si rekao da ste vi imali konflikt preko Instagrama. Šta si ti njemu tačno poslao ili je on tebi prvi? Kako je to funkcionisalo? Ne, on je prvi meni pisao nešto tamo, razumete? Šta ti je poslao? Kako? Sad ne mogu tačno se setim poruke. Ja sam mu rekao, slušaj, rekao, to možda se kučeš po Crnoj Gori i po Sutomeru, ali ovdje u Srbiju ne možeš. On kaže, ja mogu da živim u Beogradu, ja ću tu da živim, ne možeš ti meni ništa. Ja kažem, slušaj, na ulici te neću diram. Zašto bi te diram u ulici?
Možda ćete neko drugi, vidim, ovamo svaki dan ubistva neka Crnogoraca, a to su njihovi ratovi klanova, znači Škaljarci to. Ja sam njemu rekao, lepo, Vladimire Tomoviću, kad budeš ušao u zadrugu, vidjet ćeš kako ću ja da te bijem. A ti, rekao, živiš u kršu i kamenu gde šeitan i koza noge lome, živiš u tamo, plivaš po moru i malo vežbaš i misliš da si sad uvatio, a Crnogoraca, mislim da ne uvredim, ja pozdrav sve Crnogorce, Montenegro, ali ovde se govori samo o Vladimiru Tomoviću kao pojedincu. Ja sam mu rekao, dobit će žbatine, znači bit ću te svaki dan, razumeš, slabski. Ali da li možeš da nam kažeš šta je to što tebe nervira kod Vladimira Tomovića i zbog čega želiš da se fizički obračunaš s njim? Znaš, kao on je taj, kao nešto eksponira se, kao ribe sve oko njega i to. A mene to užasno nervira, taj njegov, kako vam kažem, taj styling, taj naš, predstavlja se kao da je on najjači, prošlu sam gledao, čovjek bije sve redom, razumeš, čekaj da ti uđe neko koji je jače tebe. Znači tebe on nervira zbog tih diskvalifikacija što je imao sukobe u zadruzi. Problem je bije ljude i sve, hvali se posle tamo po Crnoj Gori kako je on najjači, čekaj da ti pokažem kad uđe stvarno čovjek jak, kako ja bijem. Dobro, to je što se tiče Vladimira Tomovića, a Kristijan Golubović, možeš li nam prepričati neki start vašeg sukoba? Da li postoji opet pitanje određeni sukob, trenutak kad ste se vi posvađali ili je nešto drugo pitanje, opet samo taj ring, meč? Nema problema. Aleksandra Kristijana Golubovića, legendu 90. godina, najpoznatijeg čoveka koji je preživao jedini, vidimo se u Čitulji, koji je snimano preko Marića, Milomira Marića, koji ih je okupio, mnogi su mrtvi, jedino je on ostao možda jedan, dvoje pored njega, svi ostali nisu živi, Bog da im dušu prosti. Aleksandar Kristijan Golubović je veliki čovjek, svaka čast njemu, a sada ćemo nastaviti dalje o njemu, šta želite nam? Mnogi komentarišu da je vaš sukob isključivo medijska atrakcija. Da li postoji konkretan razlog zašto ti želiš da ideš s njim, da se fizički obračunaš ili da uđeš u ring s njim, ili je to samo medijska atrakcija? Naravno, nas tu pravu, što se tiče sukoba, nemamo sukob, znači da neko je, da smo mi ušli, mi se znamo, mislim i od pre i 90. godina dok je bio živ Knele, bili su tu mnogi Zemunci i sve to, mi se znamo, jer ja sam odrastao pored Zorana Jotića i Jotke nekad, ali dobro, mislim, živo sam u tom svetu. Kad je on živo tamo, samo što je Krušac manje bio eksponiran, medijski propraćen, pa što smo mi radili u Krušacu, slično što su radili on u Beogradu, samo što su manje mediji tu posvećivali pažnje nama nego njima. I kažem, sukoba ne postoji, znači mi nikada nismo imali sukob, znači da smo se mi sukobili i da je došlo do nekog obračuna između Aleksandra Kristijana Golubovića. Tu je čojstvo i našto u pitanju gde treba da pobedi bolji. I stvar jeste medijska. Znači, to je spektakl koji traži Hrvati, Bosanci, Slovenci, Crnogorci, Makedonci i sve vere nacije hoće da vide da ja i on merimo snagu. Zašto ti želiš da pobediš Kristijana Golubovića? Pa ja ne želim baš da ga pobedim, ali jednostavno fanovi tako traže i ja moram tako da postupam. Zbog fanova? Naravno, i moram da se borim i da razumete, nema krvi, nema zamerke, znači uopšte ne postoji zamerka. Između mene i Aleksandra Kristijana Golubovića, mi smo uklavno jednostavno ljudi, promenili smo živote, nekad smo živjeli nekim kriminalnim životima, sad smo se promenili. Da li ste bio u zatvoru po kriminalu? Bio sam, naravno, da sam bio u zatvoru, bio sam u okružnom zatvoru Zaječar, Genčićeva vila poznata tada, bio sam godinu dana. A šta si radio? Ništa, našli su mi automatsku pušku, špagin rusku, automat i tri pištolja. Da li možeš ti da kažeš da si ti u Kruševcu isto što je Kristijan u Beogradu? Pa u nekom vremenu je tako. U nekom vremenu koje smo živjeli, koje je prošlost iza nas. Sada su došli neki novi, mlađi ljudi, pa se vreme promenilo. Ja sam sada otac dvoje dece, roditelj, ali pored toga u nekom vremenu ja sam bio. Znači što je nekad bio Knele, što je nekad bio Kristijan, to sam bio ja ovde za Južnu Srbiju, znači. Pored zato što sam živao, pored Zorana Jotića i Jotke, koji trenutno sad više nije među nama, on ima neko suđenje tamo u CZ-u-je, ovim putem ga i pozdravljam, nema veze i ja ne mogu protiv zakona i protiv sudstva, sudje da sudija, ne ja. Čovjek je bio prema meni opet okej, živo u ovom gradu i dugo godine vladao ovim gradom, sada trenutno više ne, jer je optužen zbog nekih dva ubistva. I tako da, bio sam, znači, nešto približno njima, ali to se vremenom promenilo. Sada smo došli do nekog vremena interneta, vreme na društvenim mrežama, gde se to pokazuje na društvenim mrežama. Idemo dalje sada sa pitanjem.
Kristijan Golubović nema problem, pa čak i u realitiju pred milionima, da priča o svojim akcijama, o kriminalnim radnjama, pa i eto i ti se razbacuješ tim terminima ubistva, pljačke i tako dalje, puške, pa nam kaži, da li si ti učestvovao u tako nekim ozbiljnim akcijama kao što je Kristijan? Ne, učestvovao sam u mnogim akcijama, ali ne mogu da otkrijem akcije, jer sam bio pripadnik 52. bataljona Prištinskog korpusa, 52. bataljona vojne policije Prištinskog korpusa, zatim u protivterorističkom vodu u kasarni Maršala Tito, posle Kosovski junaci 95. godine. Tada sam bio na obuci, tada u vojci, to je bila elitna specijalna jedinica vojne policije. Nalazi se u Kosovu polju. Kapetan mi je bio Dejan Radovanović. Obuku nam je vodio Tegeltija Nebojša, potporučnik prve klase. I tada sam posle sam prešao u protivteroristički vod za suzbijanje demonstracija na Kosovu. Zatim sam učestvovao u ratu i tu sam ubio ljude, ali to ne mogu da pričam, jer će neko da me tera u Hag zbog takve stvari. Tako da ne mogu da se izjašnjavam koga. E, to su bili pripadnici sada takozvane Kosovo Republika, koju oni hoće, a mi naravno nećemo ni damo. Dobro, znači ti si i kriminalac i policajac? Ne, ja sam morao da služim, to je bila treća armija, tada je bio komandant treće armije Nebojša Pavković. Ja sam bio tada i služio, zarad dobiješ naređenje, radiš to što treba. Služio vojsku i učestvovao u ratu u 99. početkom 98. znači učestvovao u svim akcijama, znači na Kosovu. Sada imaš decu, sada se smirio, to je sve sad iza tebe. Kako se ti pripremaš za taj čuveni meč sa Kristijanom Golubovićem? Koliko puta treniraš, šta radiš? Da li misliš da si spreman da ga dobiješ? Mislim da sam spreman, a i nije mi potrebno neki trening poseban. Zašto? Zato što i Kristijan i ja smo legende 90. godina, ali smo, mislim, dobri smo kategorički da, što se tiče mase i eksplozivnosti. Trenirao sam ja nekad bokse, evo Ivica bokser, on zna kad sam ja trenirao kod Uve Trankovića, poznao se, on i tebe trenirao. Tada sam trenirao boks, to je bio jedan od najboljih, on je sad umro skoro. Trenirali su me najbolji bokseri Ćira Domac, znači trenirao me je Muta, znači dobro, on je sad već u godinama, taj Duje Ranković koji je umro, on je bio izuzetan bokser u tom klubu, u boks klubu 14. oktobar, Kruševac, 90. godina. Zatim me je trenirali tu. Da, ali čekaj, sada, kako sada treniraš? Sada treniram sam, jer sam sve to naučio i sad meni nije potrebno, znači da me trenira neko, ja jednostavno trčim po brdima. Da li ti smatraš da ti uopšte nije bitna ta priprema za Kristijana Golubovića? Pa bitna jeste i upravo o tome govorim. Zato i trčim po brdima da bi nabio što više kondicije. Kondicije odlučuje u borbi, a ne znanje. Znanje imamo i ja i on. I on zna da se bori i ja znam. On zna judo, zna boks, ja znam judo, ja znam boks. Šta misliš da je slaba tačka Kristijana Golubovića? Slaba tačka trenutno mu je to što se malo previše ugojio. Trebao bi da smršio na 30 kila da bi uopšte mogao da pomisli da se bori sa mnom. Jer ja svaki dan trčim po brdima, znači. A koje su tvoje prednosti u odnosu na njega? To kondicija. Jer nije stvar pobediti čoveka, znači, ako se bori stvarno, znači, profesionalni borci Dušan Đakić, Vaso Bakočević, koji su skoro komentarisali mene, pa ja da komentarišem njih, oni biraju protivnike, izaberu uvek od pet ponuđenih, izaberu ko je najslabiji i tako. Evo da pomenem, Jadan Alić iz Novog Pazara, mog prijatelja, dobro, on barem ne bira, on je jedini koji se bori, pa makar je izgubio ili dobio. Pored toga što planiraš taj meč, ti si aktivan i na internetu već, koliko kažeš, 10 godina, ti snimaš videoklipove, a sad i na YouTube-u također snimaš. Kada pogledaš komentare na YouTube-u, gomila ljudi koliko te podržava, dosta ljudi govori da si ti psihički poremećen, da imaš dijagnozu. Da li ti imaš dijagnozu? Imam. Imam 4 dijagnoze. Nešto nam malo više reci o tome. Imam 4 dijagnoze, to su posledice učestvovanja u ratu i gledanje tih stvari, što su se izdešavalo tada 90. godina i ostale su te trajne posledice, mada ja s tim živim, pijem naravno lekove i s tim živim, imam probleme i sa malo sa pritiskom i sa srcem, ali sve to je u skladu sa lekovima, živi se s tim normalno. Da li ćeš moći da... Da napomenem samo što se tiče dijagnoza, ja te dijagnoze imam i pijem godinama lekove. Sa lekovima sam normalan, bez lekova problem. A da ne misliš da to smatra neku vrstu prepreke ako si učesnik realitija? Pa ne, ja imam svoje lekove, popijem lekove, nemam problema. Normalno razgovaram kao sa vama sada, tako. Dobro, rekao si da kad piješ lekove, to je sve normalno, normalno pričamo, a kad ne piješ, šta se dešava?
Pa, zvukom mi se pojačavao, imam košmare, imam probleme. Da li postaješ nasilan onda ili agresivan? Mogu da postanem i nasilan, ako, znači, onda ne mogu čoveka da skapiram šta je teo da mi kaže i onda, znaš... Koja je tačno tvoja dijagnoza? Šta ti je lekar rekao? Demoni prošlosti. Kad ne pijem lekove, a kad pijem lekove sasvim... Da li postoji tačno dijagnoza? Kako se zove? A, pa imam psihozu sa sumanom tim poremećajem. Imam tešku depresiju. Imam F29. Šta je F29? To je... Kod njih, oni uvijek pišu to kao šizofrenija, u stvari to nije šizofrenija, to je dodatna stavka zbog ovih drugih dijagnoza da bi se lekovi pili. I naravno, imam emocionalno nezdravu ličnost. To su 4 dijagnoze. Malo pre si pomenuo, kada smo govorili o Kristijanu Goluboviću, rekao si da tu nema krvi, da nema nikakve zle krvi, tako reći. Ali si opet rekao za Radeta Lazića da ćeš da ga prebiješ. I tu isto nema zle krvi ili ima? Tu već postoji neka mržnja, počeo sam da mrzim tog čovjeka. Zašto? Zato što je snimio klip i vređao je Kristijanu porodicu i vređao je mene lično. Šta ti je on rekao? Pa nešto je on repao u tom pesmu, ne mogu sad da se setim, ja neki put i malo zaboravim. Snimio ceo klip malo duži, gde sam mu ga ja, što se kaže, da ne kažem sad baš, ali mogu da kažem i da to seče, stavlja se ton ili ne. Mislim, mogu da kažem. Gde sam mu ga bukvalno, svašta rekao, mislim, bukvalno reči, jebu sam u materu pičku, ali neka stoji i tako. Svašta sam mu rekao, zato što je jedna džukela od čoveka, snimio je klip, ređuje porodicu i mene lično, znači, nazivo pogrdnim imenima, gde stvarno ne može da se oprosti. Ako budem ušao tamo, bit ću ga kao konja svaki dan. Dobro. Sada malo da se okrenemo od zadruge. Vezano za klip, izašao je klip na internetu gde ti dobijaš šamare i izvinjavaš se nekom određenom čoveku. Reci mi, zašto si dobio šamare i šta si skrivio tom čoveku kada si morao javno da mu se izvinjavaš? Klip koji se pojavio ove godine, mislite, oni kao šamari su izbacili sve moguće društvene mreže. O tom klipu mi pitate. Da. Taj klip se pojavio u julu 2020. sada, znači, to je taj klip bio. Taj klip je pokidao sve društvene mreže. Sa tim klipom smo pokidali sve društvene moguće mreže, znači. Jeste, on je izašao u svim mogućim novinama, svim mogućim Instagram najjačim portalima. Da, jako je bio ispričan. Pokidan je, znači, svuda. Zašto, razlog zašto je Dom Kruševca dobio šamare na sedolici? Upravo sam rekao šta je uradio taj klip. To je klip unapred osmišljen da neki moji drugari meni pomognu, jer stalno ja nekog bijem. Stalno ja nekog bijem i ljudima dosadilo da ja stalno pobeđujem. I onda smo odlučili da snimimo tako nešto, jer 150.000 ljudi je prijavljeno. Sad o 150.000 ljudi mi razmišljamo, kažemo, e, stani, daj da napravimo nešto spektakularno, ovo dok ti više ljude biješ, stalno gube, ljudima dosadno gleda, daj neko tebe da prebije. I normalno to je bilo samo pokazno, nigde nije bilo udaraca samo, znači, ali jebi ga tako ispalo da su ljudi, toliko je klip bio napravljen i izrežiran, da su ljudi pomislili da je stvarno. Da su mene rafalno ljudi zvali ko to ubio onako, kaj im čeka, ljudi snimano je za film. Mislim, to je snimano za film, jer onda bi trebalo pohapse sve glumce iz Južnog vetra, jer oni pokažu tamo, u stvari, nigde povrede nema, tako? Da, jasno. Znači, ti si za tim čovekom u stvari prijatelj? Da, taj Goran koji se punje, to je izuzetan veliki prijatelj, on je iz Kruševca, biznismen, svaka čast njemu, neću da pričam ništa o njemu, čovjek svaka čast radi svoj posao, znači, normalno, ugodan čovjek, nema za sebe nikakvog kriminala, niti bilo čega, čovjek je biznismen. Znači, jednostavno, klip je snimljen u svrhu toga da oni daju meni podršku. Ako ti sam kažeš da si morao da dobiješ batine da bi dobio poziv za zadrugu, a s druge strane kažeš da ćeš pobediti Kristijana. U tom i jeste stvar, jer na klipu deluje da dobijem batine, a u stvari ne dobijem batine, to je sve pokazno, sve su to rukama prekriveno, znači nigde nije niko ni mene udario. To je sve pokazno bilo da bi se probilo kroz medije, a nije bilo fizičkog kontakta. Znači, snimak je namešten. Naravno, to upravo o tom i govorim. Taj dečko što je snimao, to mi je drugar, znamo oca, znamo pokojnog brata, živi blizu mene, idealan dečko, Marko taj, idealan dečko, znači, to je snimljeno zarad mog ulaska, oni su mene kružili tim klipom, e, sad što se desi, policija je toliko bio u RD klip, policija je pohapsila te momke, staviše bili su malo u istragu, dok se ja nisam pojavio i dao izjavu kao stvarno što je bilo,
da oni nemaju veze s time, da smo mi to snimali. Znači, ti momci su u stvari uhapšeni kada... Uhapšeni jer je policija pogledala klip i mislila da je stvarno... Toliko je bio realističan klip da su policajci odradili... Mislim, da ne kažem sada da ja sad uredim. Mi su u Kruševcu ovdje imamo i ja te ljude znam. Oni su profesionalno odradili posao. Videli su klip, videli su nasilje, hapsili su. Mene su privodili tog dana, držali me do 5 sati. Imamo snimak. Stanite, dok se ja objasnio s njima, već se tu rešavao, trebali smo da imamo neko snimanje tamo u Kraljevu, u Balkan Info, eto ja nisam otišao na snimanje, uključili me telefonom, pohapsili momke, jer je klip bio realističan. Policija je odradila posao profesionalno, da je ono stvarno, oni odradili. Mada ja se pojavio na suđenju, ja sam rekao, snimili smo to za reality, momci su mi dali podršku i odmah su momci pušteni iz istrage. Ali, znači, snimiti tako dobro izrežiran, i isceniran klip, da ubediš ljude u nešto što nije, znači u nešto što nije, a jeste, to treba biti profesionalno. Da li ti je bilo teško da odglumiš da si dobio batine, pošto si navikao da pobeđuješ? Pa ja sam kroz život imao 1000 tuča, prebivao sam ljude za pogrešan pogled, kamo i za tako, tako da batine dobio nisam, jer to sve je bilo blokirano rukom. Pa je li ti bilo teško da odglumiš? Nije bilo teško da odglumim, zašto? Jer ja u svakom klipu se ponašam, znači, eto, kao onaj baka prase idiota, onaj šminker, onaj pička, onaj baka prase Bogdan Ilić. Znači, on u svakom klipu je retardiran. I oni ga prate 2 miliona subscribera. Zašto on zarađuje 2000 eura na svakom klipu, 3, 4, još u to ubacuju majice, šajin se, razumeš? I on u svakom klipu retardiran, hvata se za polne organe, svašta, ima neke tamo ispade sa maloletnicama i sad ja ne mogu da budem bolji od njega. Pa evo, ja kažem sad baki prasetu Bogdanoviću, bolji sam od te, šminkeru. Znači, ti si loš uzor deci, daješ im loš uzor, pružaš im znači, neke stvari što oni ne može da priušte. Uzor si skoro si snimio spot, iznajmio si neki tamo stan od 4000 plaćaš mesečno, Porsche i neki moj auto, Mercedes tamo, koje imam 5 auta, razumeš, su mnogo bolje od tvoji, zato što su moji, a ne oni što se sednu dvoje u njih i ti sad klincima daješ loš uzor. Zašto im daješ loš uzor? Baka prase. Daješ im loš uzor, samo sekundu, moram da preparam gro. Daješ im Bogdana Iliću, baka prase, loš uzor deci, zato što deca to sebi ne može da priušte. Tim se kupaš u nekom bazenu, u stanu, imaš džakuzi, ovo, ono, u stvari to nije tvoje, ti si to platio, naravno. I šta sad, klinac kad te gleda, on razmišlja, ujevote, pa gde ja ovo živim, jevote. Pogledaj ovde, no, vidi kako mi je, čalek, jeva mi nisu pružili ovo, nisu pružili ovo, vidi ovaj šta radi, pa daj da ubijam trafiku, daj da opljačkam, da napravim razbunještvo, da imam makar 10 dana tog života. I onda on samim tim, što je to snimio, baca klince na kriminal. On više kriminalac ispada nego ja. A ja im pokazujem sve nešto što snimam na YouTube-u, pokazno kući, skočim na glavu na bazen, lomim neke crepove, sve to oni imaju kući i kažem unapred, ne pokušavajte kući, jer se bavim YouTube-om pored svega. Sada si rekao da baka prase uzima 3000-4000 evra. Koliko ti uzimaš novca od YouTube-a? Pa, ja ne uzimam toliko koliko on, ali znate zašto? Jer on ima i editore, ima mnogo više mogućnosti. Za sada trenutno, inače u vrlo kratkom roku od mjesec, dva, tri, možda i do najviše 4-5 mjeseci imaću ja editore i pokidaću ga, znači baciću ga u vodu, baka prase će ostati zaborav, znači samo Ivan Mitović Biza Don Krušić će ostati jedin youtuber na Balkanu. A reci mi, Bogdana Ilića ne želiš da biješ, kao što je slučaj sa... Pa bili, on može da sin da im bude žalosno da ga bijemo, ali... Ako uđe u zadrugu slučajno, pošto se on oglašavao o tome da uđe, malo ću ga preospitam. Da mu objasnim, pa malo ono, malo ću da ga spušti na zemlju, mu kaj me sedi dole, malo budi miran, nemoj znači da me prozivaš kroz klipove, kaješ da ti ja pretim, ono. Evo ti si nam rekao da baka prase daje loš primjer deci. Kakav ti misliš primjer da daješ sa cigaretom, sa... opasnim naočarima sa svojom istorijom kriminala. Kakva je tvoja poruka, deci? Samo nam uporedi te stvari. Eto, na primjer, nešto nedostižno što ti kažeš što ima baka prase i tvoji klipovi na YouTube-u. Moji klipovi su svi snimani u nekim uslovima kućni, nemaju luksuza. To je običan bazen, Intex. Uvijem, treba da uvijem samo slatko. Znači, moji klipovi su snimani, znači, u nekim kućnim uslovima, gde svako može da priušti to, da polomi blok, ciglu,
da skoči u bazen, ono da... Dobro, ti si lomio blokove u smislu treninga, je li tako? Naravno, evo rukavice, još uvijek nije zrasla. Da li misliš da to deca da treba da rade kući? Ne, ne, ja uvijek kažem, niko nemoj da pokušava kući. Kažem u klipu unapred i ponovim i na kraj klipa. Nemoj da pokušavate kući, ovo je pokazno. Namerno ja uradim i pogrešne stvari u klipu. Ja jednostavno snimim klip, a radim pogrešno da bi neko ko mu interesuo pogledao. Kad snimim normalan klip, niko neće gleda. Znači ja namerno sebe pravim malo smiješnog, pravim budalu, malo smijuriju, da bi to gledali, da neko nekom pokaže, vidi ovaj, ne zna ništa, razumeš. Ja namerno grešim, namerno pravim greške da bi neko komentarisao i ja naravno pojačao da mi se neko subscribe-uje da pogleda i dobio preglede jače i tako. A zašto su ti bitni ti pregledi? Zato što YouTube je sada budućnost i nekad YouTube služe čisto da se izbaci nešto neko neko pogleda. A sad YouTube donosi veliki novac i tako da savjetujem mladima da se bave sa YouTube-om. Jer YouTube jednog dana, mislim za mjesec, dva, godinu, dve, će postati virtualna realnost gdje će moći da se zarađuje mnogo pare. Mnogo para moći se zarađuje. Zaviti samo koliko ko ima potencijala da snimi i koliko će biti interesantan nekome da to pogleda i da privuče pažnju na svoj YouTube. Jasno. Vratit ćemo se na reality. Kako komentarišeš Staniju Dobrojević? Samo sekundu, moram isperen grlo. Snimati dalje, naravno. Čekaj samo da se namestim, da li sam lepo u kadru uspao? Da sam, da. E, znači, pitali ste me za? Stanija Dobrović. Stanija Dobrović. A, da. Pa da, to je ona fuksa, razumeš kako da kažem. Fuksa ona raspala. Što se vrtila u realitijama, a bila je, ja sam je skoro isprozivao i u novinama, ona je na kontu Kristijana uzela velike pare, jer je Kristijan svoje glasače tada, a to su navijači Partizana, Zvezde i Rada, to je masa ljudi, znači masa ljudi i cijela Srbija prepuštuje njoj da bi ona pobedila, zato što ne znam zašto je to dao, jer mogao je da pobedi tada, posle toga je u zatvor. Znači on je sve svoje glasače dao da pobedi, i ona posle pričala kako je ono tima neke pare, uopšte nije oto pare, to su njegove pare, jer ja ne znam zašto je dozvolio da pobedi. A tvoj komentar, šta će se dogoditi ako ti uđeš i uđe i ona? Pa bit će seksa. Da li misliš da spavaš sa Stanijom Dobrović? Naravno, bro. Kako da ne? E sad ko uđe Sandra Afrika, ja će spavam sa Sandrom Afrikom, ali ako bude ušla samo Sandra, onda zašto da ne, daću 500 eura, koliko njena tarifa je, ne znam, 500 eura. Da ću, nije problem i nema problema. Mada ja sam i pored svega toga i... Čekaj, čija tarifa je 500 eura? Pa Stanine Dobrović, pa Njuča Barkapa vodio tamo, razumeš, nalazio klijente. Ja se nekad družio s Aleksandrom Čabarkopom. On je nalazio klijente po Novom Sadu i tamo ljude i onda je čuo. I onda sad te neistine koje je iznalo Kristijanu su dospjele od Aleksandra Čabarkopa. Ja se družio s Aleksandrom Čabarkopom, nema ništa protiv njega, on ima problem s Kristijanom. On je nekad vodio tamo. Dobro, znači tebi se Stanija Dobrović dopada? Pa, krivo mi je što je uredila Kristijanu porodicu i treba da mu se izvine. Treba da mu se izvine jer je pogrešila. Znači, i mene je stavljala u story i Kristijanu u decu. Nije smjela da stavlja dete. Ne stavlja dete. Kaži mi, jedi govna. Svašta. Kaži mi da pušim kurac. Nije problem. Ja ću da... Znači, možda mi kaže. Ali, pomenuš mi dete, ženu, zna se šta sledi. Znači, tako da Stanija, vidite, Stanija treba da skonta u glavu, da kaže, Stani, šta ja to radim? Da li snimću verbalno, on će čovjek da oprosti. Ali ako nastavi na uređen porodicu, onda ja stvarno ne mogu da garantujem za nju, jer vidi, Kristijan konkretno neće da je povredi. On je čovjek promijenio život, ja i on smo se čuli, još kad je bio u zatvoru, on više kriminalom neće se bavi. Eto zašto je ušao i reality, da bi zaradio neki novac, da stvori neki novi život, neki novi početak. A Stanija je uporno, ona je patološki zaljubljena u njega i pokušava da mu rasturi brak, porodicu, stavlja mu dete, stavlja da dete čedino, zamislite kakve gluposti stavlja, i ona ga je stvarno do takve mere doterala, čovjek poludi kao ja bi je udavio golim rukama da je to stavila za mene. I Kristijan normalno više pod pritiskom, znači mora da prsne negdje da se strese, da kaže. Ti kažeš da hoćeš da spavaš sa njom? Naravno, hoću da spavam sa njom, normalno, ali to je seks je zadovoljstvo, znači to je fiziološka stvar, seks. Nema ljubavi tu nikakve. Nema ljubavi? Kakva ljubav, zašto bi se zaljubljivo u fuksu koja se jebala sa pola Srbije? Pa i ti hoćeš onda da spavaš s njom? Pa hoću čisto da vidim kako je, da probam. Da probaš. Pa ja pričam realno, ja sam uvijek iskren. Ja stojim za svega što kažem. Hoću da vidim kako je, kako je u krevetu, da li je dobra, da li vrišti, da li kuka.
Znači, kažem iskreno, ja i za svake svoje reči kažem. Znači, bez obzira što vi ženskog pola, nemoj da se nađete sad nešto, vi ste novinari, pa vama je to posao. Da sad ne uvredim ženski pol, ja sam protiv svakog vida nasilja u porodici. Ali ona je reality, ulazi u reality, ona zna zašto ulazi. Da bi se provukla pored nekog progurala patološke zubnje od Kristijana, znači kada uđem ja, normalno ću spavam sa njom, zašto ne spavam? Čisto vidim kakav je u krevetu i to. Da li ti misliš da imaš šansa da spavaš sa njom? Pa ja sam izuzetno zavodnik, nijedna me nije odbila u životu, kroz život sam imao dosta devojaka. Svaka čast moje ženi, mogu da kažem, opet očuvao je djecu 20 godina života, ostavljena mi išla, ali u svakom slučaju opet je tu zadržati. Teško je sada održati brak u ovom vremenu gde je teško zaraditi novac, ali kajem svaka čast za moju ženu, eto, da je pozdravim i da ne kaže sutra dan, nisam teo da je pozdravim Oliveru. Svaka čast za nju, ipak je ona majka moje dece i kakav god da je, opet je 20 godina izdržala sa jednom budalom. U pravom, zašto te je ostavila? Zašto te je ostavila? Pa ostavila me, jebi ga, i ja sam malo naporna, znam da smorim ljude. Baš zbog tih mojih dijagnoza zaboravim neki put nešto, ona kaže, stani, mora ti ponovim 10 put. Jebi ga, nisam ja kriv tome, ali dobro, to je tako. Ali opet je 20 godina bila pored jedne budale, kako me nazivaju na YouTube-u. Dobro je izdržala, hvala, svaka je čast. Najbolji drug Kristijana Golubovića nam je rekao ekskluzivno za naš portal je otkrio to da je Stanija počela da vređa i proziva Kristijana zbog nedostatka popularnosti. Da li ti smatraš da je ona izgubila popularnost i da zbog toga izbacuje takve storije? Tačno tako. I mene je stavila u story par puta. Samo me nije tagova. Zamolio bih sledeći put kad mi bude stavila u story da stavi tag. Dobro. Pošto sad vidim, da li ti sada, pošto si bivši kriminalac, da li ti smatraš da tvoja budućnost više nije u kriminalu, nego sad prelaziš na YouTube, Zadrugu, e tako možem malo da kažeš da je tvoj imidž cigareta i obrve. Da li si ti u stvari rob svojih fanova, pošto oni vole kada... Oni mene vole zbog toga. Zbog ali vole da me ismejavaju, ali ja njih volim zato što oni mene ismejavaju i zato što su stalno aktivni na mojim klipovima. Jer da oni nisu aktivni, zašto bi ja snimao kad me niko ne gleda? I onda zato i ne brišem komentare na YouTube-u. Ja ih namjerno puštam da oni pišu, jer njima je interesantno i smešno. A to su sve deca, ja tačno imam na YouTube-u ko me prati. To su deca od 13 godina do 30 i nešto godina, znači ljudi, ali najviša populacija, znači tu oko 20 godina. I sad oni pišu komentare. Što te ismijeli? Ma kako mi smeta, zašto? Pa ja sam snimio da bi bio ismejan. Da bi oni komentarisali, da bi privukao njihovu pažnju, jer ako niko ne komentariše i ako niko te nismo, znači nisi uspeo da snimiš, nemaš dobar scenario, znači moraš da se povučeš sa YouTube-a da kaže sebi, stani, nisam više interesantan, niko ne komentariše, šta ću ja tu, nemam više. Da li možda nam otkriješ koji klip ima najviše komentara ili koji klip su najviše ismevali? Pa ima klip, kako se nazvao klip, samo sekundu, moram da bacim. Šta radiš u klipu, na klipu? Aha. Ivan Mitrović Biza skočio na glavu u bazenu 40 cm, otvorio glavu. Znači, toliko sam se zanuo u klipu, sam stvarno skočio i razbio beton dole u bazenu. Stvarno si se povredio? Stvarno. Znači, 1000 puta sam skočio i tog trenutka sam nešto zanuo, sunce je bilo jako. Opičao sam glavu, šikljala mi krv, ali dobro, zvali su mi ljudi rafalno, znači, brate su u bolnicu, ne, a klip je pokidao. Znači, dobro, imam tu još mnogi dobri klipu, smrtonosni udarci, Joko Geri, Maj Geri. Znači, ima južni vetar. Da li su to stvarno smrtonosni udarci? Jesu smrtonosni, jer ja sam trenirao nekad i karate i judo. Ali dobro, za njih ja to pravim da bude malo smešno. Inače, u stvarnosti takav udarac jedan može da ubije čoveka, znači, ne može da ubije divlju zver, znači, medveda i lava koji su predatori, ali svakog čoveka, naravno, takvi udarci su... Ja možda vam pokažu kako izgleda. Ali ne na nama, nego onako u vazduhu. Konkretno šta? Taj smrtonosni udarac. Smrtonosni udarac. Samo pokret rukom. Mislite da slonim neki crep ovde? Ne, pokret rukom samo. A čekaj, ja sam rekao smrtonosni udarci nogom. Pričali smo o tome, a sada smrtonosni rukom. Rukom. Može da, bilo koji smrtonosni. Evo, znači smrtonosni je taj direkt, ako se uradi pravilno. Znači ruka se steže polako, pest se kosi. Ako se udari pravo, odguraće. Znači pest se kosi u pokretu. O tako, ti stiži na boksu. Znači, mora da se izvede toliko brzo, znači to je nekad mogao samo Bruce Lee, Jackie Chan i to da lome, jer ako udarite, odguraćete. Znači, ruka mora da bude tako i u letu mora da se ukosi, udara se time. Znači, time mora da se udari.
I kad se tim udara, to lomi, znači. A ako se ovako, onda se samo odgura. A gde se udara? Koji deo tela? Mislite na pokazno crepu ili na čovjeku? Na čovjeku. Nos, brada, arkada. Nos, brada, arkada. Normalno, ako je čovjek viši, može pleksus, može grudi. I sve to može biti smrtonosno? Sve može biti smrtonosno. A nogom? Nogom su smrtonosni i Mike Gary, i Yoko Gary i mnogi drugi. Da li se pripremaš tim tehnikama da dobiješ Kristijana Kubovića? Kristijana Kubovića ću sigurno dobiti boksom, jer sam izuzetno dobar bokser. Mi ovdje imamo jedan blok, pa da nam pokažeš šta je smrtonosni udarac. Evo, izvoli. Ovo je sad domera jako teško. Ovo je Ermina na cigla. Ovo je Ermina na cigla. Kako izgleda udarac jedan? Kako ti vežbaš? Pa ja to kući radim pokazno, a ovo je baš armiran beton. Pa dobro, nemoj, ako ćeš se povrediti, onda nemoj. Ne lomim ovakve blokove, mislim, stvarno, ovo je armiran beton. Ovo je teško izlomiti, pa makar bio to i ja. Da, i jako je teško iza nošenja, kao li za lomenje. Mislim, ja s time mogu da si igram, kažem, ali ovo je armirani beton, kao što i jeste. Ti to sa 2%. Mogu da slomim, ali polomit ću ruku. Jasno, da. A sad, da napravim ovde, da ja slomim ruku. Znate šta je problem? Možda bi ga slomio, nije problem, teško je, evo vidite, sam je to armiran beton. Ali, ako ga slomim, slomit ću ruku, ja sam već polomio ruku. Neće. Šta će se desiti? Propašće meč sa Kristijanom Gubovićem u zadruzi. Ja sa slomljenom rukom ne mogu da se borim. Jasne. Znači, ako nemam jednu ruku. Znači, nije problem slomiti ovo, znači ja ću ga slomiti pa makar slomio i celu ruku i šaku. Ali ako sjedem to oporavak traje 5-6 mjeseci, šteta. Pa, znači, izgubit ću sad u oktobru ulazak. Meni će jedna ruka biti, moram znači, spreman, moram biti spreman za zadrugu, a mogu bi nekom drugom prilikom da slomim, verovatno ću slomiti neku kost na ruci, ovo je malo jače od onog crepa i onih blokova sa jelom, i ovo je armirani beton, znači, vrlo je teško slomiti armirani beton, znači, kažem, da ne bi sad sjebali ulazak moju zadrugu, ja mogu da slomim sad ako je vana toliko bitno, ali kajem propašće moj ulazak u zadrugu i novac. Ne, naravno, naravno. Naravno, evo je blok nazad. Vidite ovdje nekako pogledu, svi to je armiran. Ne, nekako za uspjenu imao. Baci u auto, tamo stavi ovaj blok. Odnesi stavio Mercedes tamo. Vidim, mogu da ga slomim. Slomio bi to za pokazno, znači nije problem, ali sad u oktobru treba da uđem. Ako sjebem ruku, propada ceo meč. Znači nema borbe, a ljudi žele borbu. Ako ja slomim ruku, ja sam one, znači, osakaćen za borbu. Znači ja ne mogu da se borim sa jednom rukom. Treba će mi 2-3 mjeseca. Znači, na Kristijanu ću pokazati pravu borbu, ali sada sjebem ruku baš na ovom bloku armirani beton. Znači, ja ću ga sloniti, on mora da pukne, ovaj beton mora pukne, znači sigurno, ali ja posle meni treba jedno 4 mjeseca da mi ruka sraste. Hoćeš da kažeš bolje Kristijan nego blok? Pa, vidi, to je čojstvo i naš, to je Kristijan, ćemo se boriti, neka bolje pobedi. Svima kažem sada, znači koji gledaju, neka pobedi bolje. Bio to on ili ja, bitno je da se to održi. Da svi gledaju, ne da gledaju 10 na igralište njegovi, ko što on kaže, ili neki drugi, i 10 mojih, nema ništa. Hoćemo to pred milioni ljudi, da pokažemo dva najjača Srbina da se bore, neka bolje pobedi. I neka odnese, naravno, novac što više. Pored svega toga, ja sam, znači, pored te borbe što ću se boriti s Kristijanom Gubovićem, gde nema mržnje, naravno, to je samo čojstvo i naštvo, znači, pokazivanje dva najjača Srbina koji je jači. I to će tako ostati. Da ću biti jači ja ili on, to će pisati knjige, zapisivaće, znači tamo kroz godine se pamti nešto tako. To će biti jedan ogroman meč jer drugi nam nisu ravni. Spektakle. Da. Šta sam stao? Pored toga sam izuzetno zavodnik. Devojke zavodim, znači... Da li trenutno sada imaš devojku? Trenutno sada devojku nemam, ali sam izuzetan zavodnik. Mislim, imam ženu. Imam ženu, naravno, ali da, imam i devojke pored, znači... Rekao se da te žena ostavila, znači... Naravno, naravno, ne znam da snimaju, znači, da snimate i dalje, tako... Snimati. Evo, stanite ovde da vam pokažem kako, na primjer, stanite, vi ste izuzetno lepa devojka. Znači, evo, pogledajte. Znači, ja imam pristupa devojkama, znači, kad pričam sa devojkom, znači... Kako? Kako ste, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, mi ste voditeljka Srbije danas, tako je. Drago mi, izuzetno ste lepa, simpatična. Aha. Imate neki sjaj u očima, nešto sije iz vaših očiju. Pa gledaj me u oči onda. Pa gledam vas u oči. Eto, mogu da kažem da bi svaku devojku koja je ovakve lepote zaveo u zadruzi, naravno. Evo, ja sam pala s nogu. Eto, ona je pala s nogu, tako ali je. Vidite, trenutno
to je samo minut. Eto, kada je bilo duže dovoljno kod mene. Dovoljno je bilo, dovoljno je. Ovo je sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. To je samo pokazno, pokazno, ne pokušavajte kod kuće. Naravno, zato mi vole, jer sam malo i humorističan i šarmer. Naravno. I da kažem samo, znači moram da vam kažem, u vezi Filipa Mijato, javio mi se taj Filip Mijatov, moram da pomenem čoveka, on kaže da mu nisu dali neke lekove, pa je zbog toga pobegao, želi da se vrati u zadrugu. Ako gleda neku tamo iz zadruge, neka ga kontaktira, on se trenutno nalazi u Engleskoj, u Londonu, zove me skoro svako veče, kuka, moli da vidim da se vrati u zadrugu. Znači Mijatov kuka i moli da se vrati u zadrugu. Kuka, evo sad mogu da ga pozovem. Što je pobegao? Evo sad mogu da ga pozovem, ko hoćete da čujete njega lično, da kaže zašto je pobegao. Šta on kaže, zašto je pobegao? Evo sad će ga pozovemo samo ako je na vezi da kaže lično. On kuka, moli da ga vratim u zadrugu. Kaže pobegao je, nije imao lekove. Ima malo taj problem sa... Evo sad ćemo sekundu da pozovemo Filipa Mijatova, direktno u... Ove, čekaj da sam zakačen ovde, Bože, mislim da jesam. Samo sekundu, Filip. On me moli čovjek na sve moguće načine da... Da, on je rekao u svom jednom live-u na Instagramu da je on u stvari izašao samo po lekove i hteo da se vrati. Šta je on tebi rekao? Rekao je da želi da se vrati što pre. Samo sekundu da mu... Ali oni su već proglasili njegovu diskvalifikaciju. Hoće da se vrati, ima mnogo šta da ispriča. Alo, Filipe Mijatove, javi se, brate! Evo sad će da on se javi da vidimo ako je trenutno na vezi, da ga odmah ubacimo, da kaže... Oće, kuka, moli, zove me svako večer. Znači, svako večer po 2 sata pričamo, kaže da nije imao neke lekove, da je zbog toga izašao, a da ima mnogo šta da pruži realityu. Snimati dalje samo. Snimati? Samo da vidimo da li je na vezi. Alo, Mijatov, javi se, bre, pičko, jer 100 godina te čekamo, jel te. Snimamo za film, brate, ajde. Šta je on tebi rekao? Evo, dok čekamo da se javi, šta je on tebi... Evo ga, vidio. Sad će da uključimo direktno program. A on neće, ja zna. A onda ćemo posle kažemo. Evo ga zove. Idemo direktno u uključenje Filipa Mijato u program. Snimajte. Alo, gde si, brat moj, evo te? E, upali kameru sekundu, brate. Ekskluzivno za tebe. Kako si, brat moj? Dobro, brat, evo radim. Evo ima specijalno, snimamo ja i Boža ovde, hoće voditeljke ti postavi pitanje na temu zadruge, ja kažem da hoće da se vratiš, evo, izvolite, snimajte. Dobro večer, Filipe, kako si? Daj pori mikrofona. Gde je mikrofon? U karantinu, ne obrijem. Snimajte. Radim. Vratio sam se na posao posle 4 godine i tako, sa s nekim ljudima iz Indije, iz Bugarske i to je to. Evo, Biza nam kaže da ti želiš da se vratiš u reality, da ti uopšte nisi pobegao i da kukaš i moliš da se vratiš, je li to istina? Znači, ja ne kukam i ne volim da se vratim. Ali želiš da se vratiš, kaži. Nisam pobegao kao što se priča i jednostavno... Zašto su oni proglasili tvoju diskvalifikaciju ako već nisi pobegao? Pa ne znam, to morate njih da pitate. Ja sam napustio zato što nisam mogao da dobijem te tablete za spavanje, koje su za anaks, došlo je do ovaj neke zabune. Znači imao sam recept, ali je u receptu pisalo po potrebi. Sad, to je bio problem. Ja sam jednostavno razbio tamo staklo da bi išao da pišem sa produkcijom. Ja uopšte nisam teo da bežim. Ja sam to uradio jednom u petak i onda sam dobio to što sam teo. I u nedelju sam isto tražio da mi se da to. Oni su me pijali i ja sam jednostavno razbio neko drvo i otišao da pričam sa produkcijom. Ti si u stvari tražio lekove za smirenje, ili tako? Nemoj sad ovaj praviš ludu ovde. Tražio sam tablete za spavanje, ne za smirenje. Aha, okej. I onda sam u nedelju isto to radio, s namerom da će da mi daju to što hoćem. I da se vratim unutra. Ali međutim ja sam to uradio, oni su rekli da ne može to tako. I doviđenja, diskvalifikovan si. I to je to. Nas zanima, sada ti imaš duplu diskvalifikaciju. Tih 100.000 evra, kako misliš da isplatiš? Znači tih 100.000 evra prvo treba sud da se dobije. Ja sam potpuno spreman da idem na taj sud. Samo stopiraj to, stopiraj, nastavit ćeš voditeljki. Da li želiš da se vratiš u zadrugu ako bi te sada pozvali odmah i da to odradiš tamo, direktno u zadruzi?
jel me to pitao Biza ili ti? Ajde spakuj mi to pitanje, novinar. Slobodno. Kako ćeš rešiti problem sa 100.000 evra duplom diskvalifikacijom? A vidjet ćemo šta sud kaže, nema predaje. Spreman sam za to, imam podršku ovde. Sve te pitanje da li želi odmah da vrati da gradi to u Zagrebu. Imamo advokata u Beogradu, imamo kako se zove... Batali to, pitaju voditeljke, evo postavljati pitanje, da li želiš da se vratiš u zadrugu odmah i sada i da odradiš to tamo i da pokažeš šta znaš još mnogo toga što si teo sad ispričaš? Čekaj, sad ću da kažem. Što se tiče tog, znači ja nisam neprijatelj produkciji tih 100.000 evra, uvek sam bio prijatelj, sad jednostavno nisam mogao da budem shvaćen. Ja sam tamo napravio toliko zrački. I bio sam svestan, ako nemam neku podršku, nešto, bilo šta malo, kao što drugi imaju, da bi to bilo samo mijato. Jer jednostavno zvrčka bila napravljena sa njih sedam. Ali to nije bilo sve. Znači, tek će možda nešto da dođe. I ja sam za to morao da budem spreman. Razumete? Da, ti si pred ulazak najavio dosta, priča kada su zadrugarke u pitanju. Jesam. Jeste, pa šta se dogodilo? Tako da, čekaj, stani, ja sam to sve spremio, to je sve bio, izašao je klip protiv Miljane Kulić. Ne protiv, nego jednostavno to je samo bio jedan početak. I oni su to izbacili prerano koje je trebalo da izbacuje. Taj dan pre da izađe, taj klip da izađe u zadrugu, ja sam skapirao čim su oni rekli klipovi, jer ja znam, nema ko te klipove da uradi osim mene i jednostavno nisam hteo da odem tamo a da pričam s njima, jer sam bio umoran, zgladneo, ne znam, nisam bio ja, jednostavno nisam... Da, mnogi komentarišu da kada si ušao, da si se nekako povukao. Ja se nisam povukao, ja sam samo čekao dve nedelje. Šta sam ja hteo da uradim? Ja sam hteo da nađem dobre ljude oko sebe prvo. I ja sam tu počeo da motivišem pevače, da jednostavno nađem te prave ljude oko sebe, koji bi se naravno podigli. Nakon toga ja sam teo da udarim na najjače, to je to. Jednostavno, jer ja nisam želeo da budem kao svi ostali, ja sam teo s dokazima, s pričama, da to sve bude kako treba. Jer jednostavno, to je to. Onda drugi razlog, taj neki Đedović, da jednostavno ne ulazim u kako se o njemu, jednostavno ja sam skapirao da mi mnogi podmeću noge tamo i kad ti mnogi podmeću noge ti ne možeš... A ko ti je konkretno podmetnuo nogu? Neću da, eto, mislim, taj Đedović jednostavno to. Neću da, a da spominjem ko. Ljudi nisu mene razumeli, ja sam jednostavno pokušao da razmišljam izvan tog boksa i da uradim što niko nikad nije uradio. Da bude samo mijato. Ja to nisam uradio, ja sam to uradio, čekaj kako da objasnim. Ja sam to hteo da uradim sve za lično bogaćenje. Zato jer kad bi bilo sve mijato, kad bi ja ispao kako sam trebao tamo, ja sam napolju napravio posao koji je Pink dozvolio da se reklamira. I ako bi ja, da je to sve krenulo, ja bi napravio ogromne pare. Tako da, eto, to je bio razlog. Nije bio razlog da ja idem da spustim neku Miljanu Kulić ili Taru Simon. Znači da poentiramo za kraj, kada bi produkcija tebe htjela nazad, ti bi se odmah vratio. Da, uz razgovor sa glavnim i to je to, pošto ja sam znači počeo baš da gledam zadrugu. Iako mi je krivo, eto, trenutno REM istražujem, REM trenutno radi protiv zadruge. Ta dva nova člana, taj Slobodan Zvejić i... Nećemo imena pominjati. Filip, ono što nas zanima... Ne spominjamo imena, da znaju, ja sam jednostavno htio da promenim taj ceo show. Naravno. Da se vratimo na trenutak baš tvoje diskvalifikacije. Ti kada si izašao iz realitija, kada si navodno pobegao, ti si u live-u rekao da, pobegao sam. A onda odmah zatim je bilo nisam pobegao. Šta je u stvari prava istina? Nisi ili jesi? Znači ja sam, kad sam upalio taj live, kompletno bio umoran, razdrujen i ja sam se tu zezo. Znači prava priča je da ja pobegao nisam. Ja sam krenuo. Po ono što mi treba, to je taj Xanax i to je to. Xanax je tableta za spavanje koje 30% Amerike pije. To nisu nikakvi rivotrili, nikakve takve tablete, to
jednostavno ja sam htio da se dogovorim, a da priča, oni sa mnom nisu hteli da pričaju. Ja sam rekao, važi, ja sam onda tu pokušao da uvezam te neke priče, da bi ja pričao s njima, da bi rekao šta hoću, alo. I to je to, ali jednostavno nije mogao da se priča s njima, što je okej, oni su institucija, znači, i to je to. Jer jednostavno da sam ja ušao tamo odgovoran u taj realit, ne vjerujem da bi se neko bolje pojavio od mene. Da. Hvala ti puno, Filipe. Mi se sad vraćamo na razgovor sa Bizom, pa ti želimo sreću. Ajde. Hvala puno na javljenju, gospodine Mijatov, svaka čast, pozdrav veliki. Pa ništa, za kraj ćemo reći šta želiš da poručiš svojim fanovima, šta najavljuješ kad uđeš u zadrugu, kakav show najavljuješ? Najavljujem spektakularan show, do sad ne viđen na ovim prostorima. Najavljujem... I obratiš se svojim fanovima. Da, fanovima. Pozdrav za sve Hrvate, Bosance, Slovence, Crnogorce, Sandžak, Makedonce, naravno dijasporu, naravno ljude koji žive na Kosovu, kojim su velika podrška isto, znači Srbe u Kosovskoj Mitrovici. Dalje, samo, koga sam izostavio, samo sekundu, od bivše republike. Ne, bivše republike. Dovoljno je. Bošnjake, naravno. Naravno, čekaj samo da ne izostavim nekog, da se posle neko ne naljuti. Pozdrav sve navijače Partizana, Zvezde i Rada, naravno, ceo Kruševac, svi koji me prate, Kruševljeni moji, znači, koji mi daju podršku da uđem u zadrugu, da se borim s Hristijom, da priredim spektakl koji će biti gledan, znači da probije sve moguće vrste gledanosti. To je ekskluzivna ispovest Dona Krušca najjačog. Najjače se, naravno, voja zbrat sve u fugu, nema jače. Gde spošti? Šta se imaš, bre, pičku jedna, bre, dođu, bre!